Godinu dana od osnivanja obrazovni centar ProMens obeležio je dodelom diploma polaznicima kursa mentalne aritmetike Suan Pan, veštine čiji je cilj razvijanje potencijala kod dece uzrasta od 5 do 14 godina. Tada smo imali nekih 16 polaznika, sada imamo preko 250 polaznika. Zadovoljstvo nije samo moje, zadovoljstvo delimo sa roditeljima i sa decom koji ako hoćete da ih ispišete ne daju da se ispišu. Inače, sama škola bez obzira što je stara godinu dana, ova tehnika je i na Balkanu stara godinu dana, centar je prvi u Nišu, a inače vodi poreklo nekih 2000 godina pre nove ere i Singapur. Odakle mi imamo i svoje licence sa kojima smo krenuli da radimo prvo preko Istanbula i onda na Balkanu, naravno Nišu. Tehnika Suan Pan nastala kao rezultat rada psihologa, pedagoga, matematičara i stručnjaka iz oblasti obrazovanja. Zasniva se na radu na računaljci, a kod dece jača koncentraciju, pažnju, memoriju, razumevanje i samopouzdanje. Vi ste dobili neke diplomice danas? Aha, pa to za položen ceo kurs Suan Pana. A šta je to Suan Pan? Pa Suan Pan je kurs mentalne aritmetike gde učimo da se biramo i oduzimamo na računaljci. Jel bi preporučila ovo i drugoj deci? Pa preporučila bi svima. Jel sad imaš peticu iz matematike u školi ili ne? Pa imam. A si imala i pre Suan Pan ili ne? Pa imala sam, ali i sad više. U Suan Panu sam naučio da svaki um ima svoj kutak i da svaki kutak može pomoći čoveku. Pre Suan Pana imao sam dosta slabu, da kažem, koncentraciju. Posle toga veoma sam ojačao i bolje sam i u školi, jako sam od uvijek bio dobar. Ja mogu sada ti postavim jedno pitanje matematičko? Da. Koliko je 30 plus 15 minus 6? 30 plus 15 minus 6 je 39. Metodika rada prilagođena je uzrastu, radi se u malim grupama kroz kreativne igre, a sposobnost stečenu kroz Suan Pan deca zadržavaju do kraja života bez potrebe za obnavljanjem kursa.